meni se povraća na to. To su meni fore, ja ne mogu to dušice i ja sam znao. Ja sam znao šta će se meni desiti. Ja ne spavam 2-3 noći, ja sam ovo, ono, imam pritisak strahovito, strahovit pritisak. Moja majka je takav protivnik ovog našeg odnosa i ja joj hoću dokazati, borim se i da njenoj majci dokažem, borim se i da njoj dokažem, borim se, stvarno imam grižnju savjest, stvarno, da doživim da neko gleda klip i kao s ponosom, ma kaže, daj šta, kao tipka na mobil, mangu preko mojih leđa. A to šta može, se dešava, Mina? To može samo u realiti. Evo, da Mina, da nam kaže šta se događa. Ništa ne treba. Na što misliš konkretno? Evo, na sve. Odnos sa Filipom ili... Da. A šta je sada... Šta si rekla? Nisam te... Da i ne treba ovo sve više. Tako je, normalno. Ali u kom tako momentu... Se kaže. To se kaže, a ne dijelima indirektno nekog izluđivati. Nemoj me gledat uopće tako, nego tako kažeš direktno. Meni ovaj odnos ne treba. Ja bi isto rekao, ja sam isto to rekao malo prije. Jel vidim kako ti reagiraš, vidim kako ti pričaš, vidim kako se ti ponašaš. A ja ne mogu reći dušice, ona se predivno ponaša kad smo mi sami. I tako i priča, i ovo, i ona ima grižnju savjesti, stalno je posvećena tome. I isto nije s majkom i bratom provela vrijeme nego sa mnom. I znam koliko je i teško i ovo i ono. A ne možemo mi doći na televiziju da ti budeš mangu pa ja mali miš. Ne možemo, Mina! Ti od mene napravila najvećeg idiota za... Ja imao... Neću ni da pričam, nikad niko nije napravio. Ti napravila naj... I ne mogu ja doći u narod, pitaj pred narod stat i naš ono spustiti glavu. Meni se gadi, ja se odmah sjetim Mike Tysona kako je na kauču sjedio pored one, onog smeća, život mu je uništila. I gledao u pod. Meni dođe odmah muka, odmah mi se bljuje. Odmah mi se povraća. A ti da budeš mangup i kao malo pišeš poruke, malo kao, ma daj, batali, ma ne zanima me. Manipulacija, ovo, ono, frajerica. Mora prestati joj dušice, taj reality mozak. Ja se moram prestati nervirati oko takvih stvari. O njoj mora prestati to da ona lošim stvarima misli da ona ispada mangup, velika žena, velika nešto. Jel to godinom za godinom, ne može to više niko oprati. O njoj je zadnji voz sad. Zadnji voz 21 godina. Ljudi znaju, pravi ljudi koji kužem znaju šta ja pričam. Mina, što se tebi sada mota po glavi, pre nego što uključimo narednog gledalca? Pravo je sve. Pa ne, ali to nije način komunikacije. Ništa. Šta je on rekao toliko strašno da te isprovocirao da ti ustaneš za te stolice? Šta te je pogodilo? Ma ništa. Ništa mi nije pogodilo. Šta treba on da očekuješ da promeni u... svom načinu komunikacije sa samo tobom. Samo jednu stvar, dušice, jer mi ovdje vidimo i pokajanje malo, i ljubav i suprotstavljanje. Malo da se sklonim, da se malo ohladim i onda će to biti sve top. Nego sam ja prezagrijan za ovaj odnos. Ja se previše hoću boriti za ovo. Ja sam ovdje ostao. Jel se boriš, Mina, da ćete se razdvojiti i da će on možda otići u nekom momentu? Da. Ma bori se, evo, usrala se od bojenja. Evo, sva se obojala, koliko se boji. Jel možeš evo ovdje sada da prosto ubediš i njega ili gledaoce da ti nisi neko kome nije stalo do njega? Nema ja šta koga da ubeđujem. On zna kako se ja ponašam kad sam s njim, šta ja tebi govorim. Evo, 3 dana od kad si izašao. Pa stalno ti govorim, ostavi telefon, ostavi telefon, prestani da se što truješ. Što ti usred emisije pišeš na telefon dok su neki prestani klipovi, onda ni ne znaš što ćemo se raditi. Znam, ja znam sve klipove, ovi klipovi su bili pušteni u zadruzi. A ti već znaš koji ćeš klipi vidjeti? Ne, nego ovo što smo sada gledali, ti klipovi su već bili u zadnju. Pa se sjećaš što je bilo pred 8 mjeseci? Da, ja se jako dobro sjećam. Ja se jako dobro sjećam. A ja ti kažem da se ne sjećaš, ne znaš... Ja se svega jako dobro sjećam. Ne znaš šta si rekla pred 2 minuta, nešta. Da, pa šta kad se onda sjećaš jako dobro svega, što onda ne kažeš, e, to su dušice, što ne prokomentarišeš onako kako... Ja sam prokomentarisala. Ma ne kako bi ja volio čut, nego kako bi nalagalo neki normalan odnos, nešto normalno. Ja ne znam. Nisam. Ne mogu biti u pravu. Ne mogu biti u pravu kad idem, ja ne znam šta ja idem ispravljati, šta ja idem. Zašto sam ja toliko? Dušice, ne mogu. Ne, morate, Filipe, moraš ostati u emisiji. Znaš mene. Nema potrebe za tim. Znaš mene. Ne budem kažem koliko je potrebno, snosi sankcije.
i onako se ovaj, i onako se tjeram, bezveze natjeravam, ovaj, smatram da... Hajde, treba da te pitam samo da li... Izvini što te ne mogu ispoštova dušice, ali mi je baš žao radi... Filip se izvinjava što ne može da ispoštuje meni emisiju, ali... Ne znam da li ga čujete. Ja ne mogu ispoštova tog emisiju. Ja ne mogu s ovom osobom ispoštova tog emisiju. Kako rešavate ovo kada ste sami? Što sam ja ova? Evo, ja ću sad rješiti situaciju. Evo, ja ću sad rješiti situaciju da vam kažem. Ne treba da budemo zajedno, ne treba da budemo zajedno, ne da mi se uopće dramatizirati, ovdje to. Ne treba da budemo zajedno, treba da samo nakon ove emisije odeš kod cece, pece, mame, di, ko ima rođendan već, di, šta, da ne razgovaramo, da danas ne razgovaramo, da ne pričamo, da dolazimo ovako u emisije, ovako da dolazimo u emisije, ovako neispavani, nervozni, živčani, da ovako reaguješ na klipove i da se meni ovakvi filmovi razvijaju u glavi, da se ja svađam. Neću se svađati s tobom, neću te vrijeđati, treba da odem u apartman koji, jel imam, treba da nazovem nekog iz produkcije, da popričam o nekim stvarima ovaj, koje trebam i koje me zanimaju. Ovu priču da završim, evo, ne trebate, najgori sam, užasan sam, ne mogu, pička sam, neću da se borim, ovo ono, ova gospođa, ova djevojka, evo i malo prije rekla, treba da bude sama, ne trebam ja takav kakav jesam, ne treba ovo, ne treba ono, ja 3 dana nisam spavao, došao ovdje kao da pričam o nečemu, da ja rasplićem neke priče i da ja nešto, da neko ima bol kurca, tipka na mobitel i kaže, šta je tamo, ovo ono, vamo tamo. Ja izludio radi tih stvari obolio, druže. Dajte, nemojte me. Ne, evo, ne mogu dušice više. Ne mogu, evo, ja ću ti zakačiti bubice. Ne, ne, ne mogu sjediti više. A sedi, ajde, opusti se, popi džus. Evo, bolno popriče sa njom, da ja dođem za 2-3 minuta, ako ikako mi možete to mogući. Ajde li vrati se. Evo, molim. Ajde. Opa. Neka gospođa, ona će sigurno nešto pametno reći. Jer njezina, ona kad priča i kad radi, na šta je to? To ide ja po Oskar. Hajde, ajde čujemo što će reći sljedećeg. Ali budi tu samo da bismo mogli da te čujemo. Imamo gledatelja ili gledateljku, gledaoca ili gledateljku na veri.